Svima ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Danas je srijeda 28. april, trenutno pokušavamo da se parkiramo, ista ekipa kao pre neki dan u vlogu, identična. Idemo da završimo nešto za vrtić, da vas ne davim sada neka papirologija u pitanju i posle toga idemo u Ikeu, to je zapravo zabavan deo. Moja mama nikada nije bila u Ikeji, bar ne u Ikeji u Srbiji, kosu ću vezati, nešto mi se ne sviđa, slepljena je. Bilo to loše. I ne bi bilo loše da je operem i vežem. U svakom slučaju, šalu na stranu, kažem, tražimo trenutno parking i da, preskočit ću vam ovaj deo koji idemo sada da završamo i javljamo se iz Ikea. Uzeli smo neke letvice za krevet, u stvari to je povod zašto idemo. Neke letvice za krevet koje nam se ne uklapaju, nisu dobrih dimenzija. Da vas ne davim sada sa tim informacijama, tako da idemo to da zamenimo, to jest uzet ćemo nešto drugo, vidjet ćemo šta imaju, iskreno. Tako da, trebalo bi da bude interesantno, pa vas vodimo sa nama. Tu je cijela ekipa u vlogu, tako da to ne bi bilo ni loše, tako da idemo u Ikea da se šetamo malo. Ćao! I ljudi, kao što vidite iza mene, stigli smo u Ikeu! Duva vetar, jako. Ne znam koliko sme da se snima unutra, ali ja ću dati sve od sebe i rekla sam malo pre mami da bih voljela da probam ove Ikejine mirišljive sveće, pošto mislim da ih nikad nisam imala, a svi ih hvala i po Instagramu i TikToku i svuda, tako da to bih baš voljela da probam. Kao da parkiram kolica. A šta radi Noni? On radi. Šta li poljubac? Vidim koga voziš. Da vidim. Ne mogu mnogo da vam snimam zbog copyrighta, ali mogu vam reći da uopšte nije gužva ovdje u Ikeji. Koliko je gužva na parkingu, ovdje zapravo bukvalno nema nikoga oko nas. Tako da, top. I evo, našli smo sveće. Doduše, našli smo samo jednu vrstu. A čula sam da ima mnogo različitih, tako da uzet ćemo od svakoga po nešto. Od svačega, pardon. Lepo izgledaju. Ove su veće i mirišu na jagodu. Košta 400 dinara u stvari. U stvari, ako je to, to jeste. I prelepa je. I uzimam jednu sigurno. Također prelepa. Stavi to. Vidim. Ti se sviđa? Ajde, nosi ga u korpicu. I potraga je zvanično pronađena, to jest završena. Našli smo ovu predivnu policu za svega bukvalno 3000 dinara, zove se polica Billy, biblioteka u stvari, ali ja mislim da je ovo super za Aurorinu sobu jer je onako sav namještaj beo, tako da mislim da će ovo biti super za igračke. Definitivno pun pogodak, baš mi se sviđa. Ne mogu da verujem da sam uzela ova mala kolica zbog Aurore i sad ovoliko stvari vozim s jednom rukom jer drugom držim kameru, gledam da mi ne ispadne. Pritom ih Aurora naravno ne vozi jer više nije interesantno, tako da sjajno. E, ovo sam ja sve vreme tražila, ovo je raj za moje oči. Pogledajte koliko sveća. Znači ja ne mogu. Pogledajte. Hvala. Pa mala, polako.
Ovako, mama. Ne znam zašto i dalje imam masku, nadam se da vam se dopao ovaj deo vloga. Idemo dalje, javljam vam se pošto ste vidjeli sve što smo kupili, inače počela je kiša, tako da neću da dužim. Pošto ste vidjeli sve što smo uzeli, ok, zakrićemo ovu gošću. Pošto ste vidjeli sve što smo uzeli, sve sam snimila, jedino što preostaje u nastavku, da li ovog vloga ili nekog drugog, da vam pokažem kako izgleda polica kad se sastavi. Sve ovo ostalo nema potrebe da vam iznova pokazujem. Ovaj sveće i ostalo kisne, bukvalno pogledajte auto, kisne, tako da idem i vidimo se kasnije ili sutra. Aurora, kako si se provela? Nisam mražu. Aha, okej. Okay. Kako tebi bilo prvi put u IKEA, je li haotično? Ne, nije haotično. Okej, okay, mislim, meni to stvarno nije kulturna znamenitost da bi se oduševljavala, ali ovaj... Ništa specijalno. Aurora hoće da skinemo ovu mrežicu od sunca. E pa ljudi, isti dan je u pitanju. Ja trenutno, s obzirom na poslove kojima se bavim, ne mogu da izgledam bolje, čak ni da hoću. Nisam ni skinula jakno, bukvalno se nisam ni izula, ni jela, bukvalno kako sam došla iz IKEA, tako su počeli radovi. Majstor je krečio ne cijelu kuću, nego većinu, nebitno da vas ne davim. Sve stvari iz njegovog boravka su trenutno iza mene i više od toga. No evo da iskoristim priliku da vam pokažem, pošto sam pričala u pretprošlom videu o Aurorinoj sobi. Nije u potpunosti gotovo, ali 90% stvari je gotovo, pa rekao da vam pokažem i onda da se bacim na nastavak sređivanja. Znači ovo će da se oduži debelo, sad je 8 sati, evo javit ću vam se kad završim. Bukvalno, ja ne znam, mislim da će mi trebati čitava večnost da sredim sve, ovo je strašno, ali evo da vam pokažem progress. Nije mi jasno zašto ovaj štok oko vrata ovako prljav, da li zato što, pošto je majstor kad je krećio skidao je vrata, da li je dirao prljavim rukama ili što se ovo dešava, pošto je ovo bukvalno nov zid, kao čemu se radi ovdje, ali nebitno opraću. Uglavnom, kada otvorite vrata u Auroriine sobe, ona trenutno, znači trenutno izgleda ovako. Ovo je pod broj jedan sveže okrečen zid, znači ovako izgleda. Bledo roze boje, ne znam koliko možete da ispratite. Ostali zidovi su beli. Kažem, ima dosta toga da se radi. Recimo, hoću da izbacim ovo, hoću da izbacim ovaj luster, prosto šta će njoj crni lusteri u sobi. U suštini, samo poenta soba vam je donekle jasna. Ovaj taburet također neće biti tu, zato što planiramo da je uzmemo mali sto, da ne kažem stočići i foteljice ili stoličice, nešto prosto za nju. Njen krevet ostaje ovde, to je tako. Tabure, zamislite da neće biti tu. Ova poličica će biti verovatno prebačena do njenog kreveta, kao što je bilo i u mojoj sobi. Ovo je njen ormar sa stvarima, to ostaje. Ona polica koju sam uzela u IKEA, to je ono što sam htjela da vam kažem, planirala sam da ovo pomerim ovde, izbacim tabure, ovde bude ta polica, to ćemo još da vidimo. I taman će tu moći mnoge igračke da se stave, da ne bi prosto bilo ovako, da kažem, nepregledno. Doduše, na kraju ovo je dečija soba, nije toliko ni bitno da bude pregledno, bitno je da njoj bude lepo. Kad smo već kod police, to je ono što vam pričam, dobro, ovo je njena kanta za nemarite, njena kantica za smeće i to nebitno. Ona ima ovu Pepa kutiju koja zaista više uopšte nije ni pregledna, ništa, jer Aurora jednostavno ima u ovom trenutku previše igračaka. Znači jednostavno više ništa od toga ne može da stane i nije pregledno. Ja ne očekujem da dečija soba bude cakom pakom 24/7, da me ne shvatite pogrešno, ali ovo je stvarno too much i baš zato smo uzeli tu policu i mislim da će igračke moći baš lepo da se poređaju i da izgledaju daleko, daleko lepše. Inače, Aurora ima usvojenu naviku da pred spavanje sve igračke sređuje, tako da mislim da njoj nikakav problem neće biti. Ja sam uvek tu da pomognem i tako dalje. Sljedeća stvar koja treba da se promeni jeste tepih, to je da se ubaci. Onaj tepih iz mog kutka za šminkanje, tamno roze tepih, otprilike ovakve boje, možda malo svetliji, je trenutno na hemijskom čišćenju, to jest pranju dubinskom, i on će, znači, da se stavi ovde i on će taman da pokrije taj deo prostorije, tako da mislim da će to biti baš super i da će se lepo uklopiti. Tako da mislim da u suštini negde imate predstavu, ali ono što najbitnije jeste da je ona izolovana, prosto ona je velika devojka, puni 4 godine za par mjeseci, ovaj, i prosto mislim da je bilo jako bitno da dobije neki svoj prostor, da bude izolovana od mene, a i naravno da ja imam neki svoj mir, mada mnogo, to je mnogo manje bitno u ovom trenutku, je li tako? E, sljedeća stvar, idemo na deo broj 2.
E ovako, što se tiče, inače ovo je sve prašnjavo zato što je majstor krečio, iako je zaštitio, svakako prašina je pala, tako da ne obraćajte pažnju. Što se tiče televizora, kad izađete u dnevni boravak, planiramo da kupimo onaj nosač za televizor i da on bude zakačen na zid u dnevnom boravku. Trenutno je ovako, nebitno, moja mama na svom, u svom ambaru kod Obanje, to jest ne moja mama nego u selu, treba da se napravi prostor kako bi sve ovo zajedno moglo da se pošalje tamo. Trenutno takve nisu mogućnosti zato što prosto previše knjiga i generalno police su ogromne i prosto shvatit ćete da nije trenutak trenutno, a mislim da njoj ovo, vidite koliko mesta, znači ovo uopšte nije široka polica i uopšte ne zauzima mnogo mesta, tako da će trenutno ovo ostati ovde. Moj kompjuter takođe za sada, mada cilj je da se on prebaci u dnevni boravak kako prosto ni njoj ne bi zračio noć u sobi, a ni meni, jel tako? Ovo su neki gipsani radovi od moje mame, znači zanemarite, takođe usisivač kojim sam sad usisavala, tako da eto, u suštini... ovo ostaje sve za sada, znači u nekom narednom periodu budućnosti ovo će sve da se izmesti kolektivno, da se promene lusteri u potpunosti, ali za sada mislim da je suština odrađena i mislim da suštinu možete definitivno da vidite i da shvatite. Mislim, ne znam koliko doživljavate ovaj prostor, ali mogu vam reći da ovaj prostor uopšte nije mali, evo sad ću se pomerim ovako kao... da ispadne kao da ulazim, znači vi kad ulazite ovo vidite bukvalno, znači uopšte nije mali prostor i sad imate taj moment levo, to jest desno, izvinjavam se, znači lepo, ima visok plafon, namestili smo tako da jedan krovni prozor bude kod nje, kako? Levom rukom jedaš. Desnom rukom jedem. A reci mi, kako si ti zadovoljna tvojom sobom? Da vam kaže plani. Da sam lepo zadovoljna. Drago mi je, bac pet. Ili baci kopita. Bravo, baci kopita. Tako da, eto, mislim da su u suštini dobili ideju o tome kako to trenutno izgleda i kako će izgledati u budućnosti. Naravno, šta god budemo radili, ja vam snimam. Sećate se, ovde je bila moja crvena kraljevska fotelja koja je izbačena, koja takođe ide u selo. I mislim da ovaj zid baš onako daje neku svežinu time što više nije tamno sivi, jel tako, jer jelite šta će detetu tamno sivi zid u sobi sa šljokicama pritom, tako da mislim da ovaj sivi. Nisam htela da preteram, nisam želela da svi budu roze. Mislim da je ovako skroz okej, pogotovo zato što ovaj zauzima i najveću površinu u sobi, tako da mislim da je potpuno okej. Tako da mislim da je ovo sve zajedno super, onako... Možeš nešto da kažem? Možeš, naravno, šta god želiš. Izvini, ali možda neki manji češi za plodije? Pa sad ćemo da vidimo. Za ovaj repić. Sad ćemo da vidimo. Tako da eto, to je to. Mi smo baš zadovoljne. E sad, što se tiče mog dela za večera, šta treba da odradim, šta je neka ideja, Aurora u sobi, zanemarite. Dakle, ovdje će biti dnevni boravak, planiram da ovaj kauč, inače vremenom ću menjati i sam nameštaj, ali o tom potom, ovom je za sada skroz ok. Ovaj kauč planiram za sada da stavim ovdje, ukoliko bude mogao da stane, zašto? Zato što će nosač za televizor i sam televizor, slike će biti izbačene ove i televizor će biti iznad klavira, tako da nekako mi je logično ko će iz ove poze da gleda televizor koji je ovdje, nekako mi je logično da bude ovde. Što se tiče ovih fotelja, nisam još uvek sigurna. Ukoliko ovaj kauč stavim ovde, fotelja će verovatno ići tamo, ali to ću sve da odradim večeras, tako da ćete u suštini imati sliku o tome. Tepiha nema nigde trenutno u kući, prvo zbog radova, nema potrebe da se praše, drugo, odneti su takođe, kao i ona iz mog make-up kutka, odneti su svi na dubinsko pranje, hemijsko ili kako se to već kaže, tako da ovaj, tek kad budu u potpunosti gotovi radovi, onda ćemo ih vratiti. Svakako ide lepo vrijeme, tako da nije ni bitno da imam, ono, nije toliko bitno da imam tepihe ovaj po kući. Tako da, u suštini što se ovoga tiče, ovo je komplet sa mojim krevetom, onim, pošto vidite da imam stilski nameštaj svuda po kući, ovo je komplet sa mojim krevetom, iako ja nisam fan ove komodice, trenutno će ići u moju sobu pored mog kreveta, bit će mi praktično ako ništa, stavit ću neki stolnjak preko, prosto da se ne vide ova oštećenja, knjige moraju tu da budu za sada, prosto nema ovo, ti treba pomoć da izađeš? Evo, izvoli. Ova brava se malo teško otvara. Tako da u suštini... Dobro, tako da u suštini to je moj posao za večeras, da vidim gde ću, šta ću, kako ću. Bog nek mi je sveti u pomoći, ali mislim da će na kraju ovo izgledati super. Druga stvar... Što se tiče sada moje spavaće sobe, to je samo moje spavaće sobe, unutra je trenutno haos zato što
prvo ovaj tepih plavi koji u mojoj spavaćoj sobi hoću da, prvo moram da usisam sve, onda da ga potpuno izvadim i on ide na dubinsko, svi oni su već odneti, ali ovaj je to ostao poslednji zato što nisam mogla sama da pomerim njenu komodicu i sve ono što je premešteno u njenu sobu u skorije vreme, u prethodnih par dana, je li tako? Tako da sad ću trenutno da usisam, da pokupim sve stvari, sve što ima na tom tepihu, a nema mnogo stvari u suštini, jer sad kad je Aurorin, kad su Aurorine stvari iznete u mojoj sobi je faktički ostao samo moj krevet, moj bukvalno mali ormar, jedna stolica koja svakako neće biti u mojoj sobi nego ovde, da izrotiram tu stolicu sa ovom komodicom koju sam vam pokazala, da izvadim tepih, kažem da ga strolam, da ga nosim na pranje, ne mogu večeras, već je 8 sati, ali to ću da uradim sutra, kad mama dođe sa kolima taman, jer baš ne mogu da nosim tepih kroz ulicu, jel te, kao ludak, a i težak je, tako da to je u suštini, to su neki moji zadaci za danas, to jest večeras, već sam dosta toga odradila, ali mislim, možete zamislite kako to izgledalo pre nego što sam išta počela da radim, tako da haos, ali kažem, mislim da će rezultat zaista biti više nego, ja ne znam na što ja ličim, Bog nek mi u pomoći. Sad vraćamo se na početnu tačku. Što se tiče ovih stvari koje gledate, ovo su vakumirane stvari koje su bile unutar onog troseda koji je stajao u dnevnom boravku pored crvene fotelje, mislim sa leve strane, ali tako, znate svi na koji mislim. On također ide u selo gore na ambar. Zakazali smo kombi prevoz za sledeću nedelju, za srijedu, tako da nažalost ovo će morati stoji ovdje da se preskače do srede. Verujte mi, ide mi na živce mnogo više nego što će vama ići, ali prosto moram. Bar sam ako ništa drugo sve sakupila na jednom mjestu i to mi je kao za sada okej. Moram da oribam kupatilo, tu nemam nikakvo renoviranje za sada, ali prosto moram da ga očistim zbog majstora i svega, znate već kako to ide. Tako da, u suštini, trenutno mi je cilj da sredim spavaću sobu i da sredim dnevni boravak. Tako da, pokazat ću vam finalan rezultat. Evo su mi vrata od hodnika, želim da vam pokažem još jedan novitet, ovo smo prošle nedelje radili. Ovo je bome trajalo, ovo su mi vrata od kupatila i sad ovdje imam, da kažem, deganžman, ajde tako da kažem. Bele ormare koji su rađeni po meri od poda do plafona, ovdje su neke moje stvari, ovdje su novogodišnji ukrasi nebitno, ovdje su peškiri i posteljine i ovdje mi je grejanje. Kako bi bilo sakriveno, pošto mi kad smo kupili ovu kuću, ovdje je bilo ugrađeno podno grejanje, nismo prosto mi ugrađivali, nego je tako kuća kupljena. I ovdje je bio neki stari sistem za grejanje gdje si ti imao bukvalno prekidač on-off i to je to, bez ikakvih daljih opcija. Pritom svaki put moram sve da sklanjam, da se savijam, prosto nepraktično. I sad smo odradili novi savremen sistem podnog grejanja i sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Ne znam koliko možete da vidite, inače ovdje je otpali su, Aurora je povukla i otpao je onaj đavo koji je stajao ovdje zalepljen da se kače, ne znam, kišobran ili jakne, zanemarite bukvalno. Ovo je taj novi sistem grejanja koji u suštini ima pored on-off, ima također i merenje temperature, možete da namestite i do koje temperature želite. U suštini on kad postigne temperaturu koju ste mu zadali, on se sam isključi. Ideš na plažu? Da. Wow, super. U svakom slučaju to je super jer je mnogo manja potrošnja energije i generalno ekonomičnija stvar i bolja, tako da eto, u suštini da vam se pohvalim vas kad sam već krenula da vam pokazujem radove, da vam pokažem i to. I evo ljudi, jedno 3 sata kasnije da vam pokažem kako bi izgledao dnevni boravak za sada dok ga ne proširimo. Aurora uzela sveću koju sam uzela u IKEA i također sad sam primetila na snimku treba da obrišem prašinu na klaviru, ali mislim da je potpuno ok, cozy i tako dalje za sada. Kažem, dnevni boravak će biti produžen ka trpezari i kuhinji, no o tom potom, mislim da je za sada super. Također sam završila i sobu. Čekajte, stavim pauzu. E pa ljudi, znate šta? Ja sam upravo sela, to jest evo sad smo jele i upravo sam sela da editujem ovaj video i ja sam inače počela ovaj vlog i bila sigurna da će ovaj vlog zapravo biti, to jest ovaj dan jedan od dana u sklopu vloga, odnosno da će se vlog sastojati od više različitih dana, ako ne čak i cijele nedelje, ali na kraju kad sam krenula da editujem shvatila sam da imam i više nego dovoljno materijala, tako da definitivno planiram da ovaj vlog izbacim verovatno sutra, ako ne onda najkasnije preko sutra, svakako će biti samostalan video, tako da sam samo žela da snimim ovaj outro, da tako kažem, da vam se javim, da vas pozdravim, da vam kažem, to jest da vas zamolim da budete blagi kada su u pitanju komentari vezani za uređenje kuće, jer zaista na samom sam početku, prvi put ovo radim sama sa Aurorom i prosto treba mi vaša topla reč i podrška i treba mi da mi neko kaže bit će sve u redu, neće za ovog biti ovako haotično. Tako da eto ljudi, to je to, još jedna stvar, stvarno mi je žao što ceo dan izgledam ovako kako izgledam, malo mi je buknula faca, mislim treba bukvalno da ženski problemi za koji dan je li tako nastupaju, tako da se primetiti.
Tako da, eto, tela sam da odmorim lice, a iskreno, šminka pa preko toga maska, to mi je onako baš odvratno. U svakom slučaju, da ne dužim, ljubim vas puno i vidimo se vrlo uskoro u novom videu. Ćao! Ćao!